Zdravo, zdravo! Doneo sam vaše kutije. O, Bože! Ćao! Ko je to? Zašto je tu samo ruka? Prestani! Hoću kući! I šta je to bilo? Stvari, je li te povredio? Sutra ću ga naći i pojesti njegov mozak. Hajde, uzmite svoje kutije. Da vidimo šta sam naručila. Tačno. Evo mog bacača plamena. Uz pomoć njega ću ofarbati kuću u crnu boju. Šta će mi boja kad imam vatru? Da, tako je bolje. Vatra! Ne volim vatru, Drakula! Jao! Odvratno! Dakle, moja kuća je savršeno crne boje. Sad je treba ukrasiti koščicama. Par ovde i ovde. Sada moram pokriti kuću paučinom. Znam jednu dobru čaroliju. Dobrodošli. Hajde, radite. Ko je to? Ruka neće biti suvišna. Stavit ću par na krov. Savršeno. Zombi, šta je to? Daj mi moju kost, odmah. Tako je ukusna. Hoćeš da probaš? Odvratno, marš odavde. Wednesday nije raspoložena danas. Tačno. Telefon? Super. Sad ću pozvati jednog svog prijatelja. Ćao, dođi da mi pomogneš. Dakle, čekam te. Kako brzo. Odličan spomenik. Ja nemam takav. Jao, tako sam dobro spavao, ti si me probudio. Stigao sam, ćao. Odavno te nisam vidio u donjem svetu. Kupila sam sebi kuću. Super. Hajde da počnemo. Prvo treba ofarbati kuću. Sjećam se da voliš zelenu boju. Četkice nemam, ali nije mi žao da isprljam ruke. Jao, ne mogu da se rešim ove farbe. Ostavit ću ti par tragova na kući da ne zaboraviš svog prijatelja. Da. Super. I ne zaboravi na krov. Sad će sve biti. Na krov ću staviti travu. Baš je dobro ovdje. Mekana. Izgledat će super na krovu. A sada treba staviti znak. Da bi svi znali da ovdje živi zombi. A možeš li ga malo na stranu? Jel tako? Ne, vrati nazad. Umorio sam se. Hajde ovako da stavim, jel može? Da, super. Jo, je li sve u redu? Da, hoćeš mi platiti? Da, izvoli. To je baš ono što mi treba. Hvala. Ćao, ćao. Vraćaj se pod zemlju. Kako mi je drago što sam pobegla odatle i sada mogu da živim u svojoj kući. Okej, nastavit ću da ukrašavam kuću. Treba staviti daske na prozore. A ovdje ću okačiti mahovinu. I ovdje isto. Jo, šta je to? To mi treba. I još par gljiva sam našla. Wow, crv. Njam, njam. Ozbiljno. Zombi se sviđa. Odvratno. Kako sad da zaboravim na to? Možda ofarbati kuću u crvenu boju? Imam puno krvi. Tako je. Da, to će biti baš lepo. Pogledajte kako lepo krv curi po kući. Da. A sad ću pustiti svoju decu. Leteći miševi. Da, savršeno. A sad mi treba svetlo. I obavezno treba staviti znak da ne volim sunce. Neka svi znaju to. Da. Zombi, marš odavde. Znam da me voliš. Kako slatki pauk. Šta je stvar? Šta je to? Hoćeš sebi kućicu? Okej, sad ću napraviti kuću za tebe. Ali moraš mi pomoći. Donesi mi onu kutiju. A sad mi trebaju crne daske i pištolj sa lepkom. Hvala. Da bih napravila kuću za stvar, treba naneti lepak na dasku, a zatim zalepiti drugu dasku, treću i tako dalje. A sad ću sastaviti sve i gotovo. Stvar, nadam se da ti se sviđa.
A sad ću napraviti stazu od kamenja. Ovako. Ukrasit ću ogradu paučinom. Izgleda baš dobro. A sada moram napraviti sebi poštansko sanduče. Treba će mi samo daska i lobanja. To je to. A ja ću imati najlepše poštansko sanduče. Savršeno. Stavit ću crveni tepih. Šta je to? Pismo? Volim te. Jao, je li to od zombija? Ne. Zombi, ne sviđaš mi se. Jel da? Kako da ga zaljubim u sebe? Ali došla mi je ideja za poštansko sanduče. Napravit ću ga od kanta za zalivanje. Odlična ideja. A evo poštara, zdravo. Wednesday, sećam se vašeg plesa. Zaustavite ovo ludilo. Hajde, stavite pismo i odlazite. Doviđenja, idemo dalje. Hej, za mene pismo. Super, hvala. Nema na čemu. Neću da se rukujem s tobom. Idem ja, doviđenja. Opa, Drakula. Ali to nisu pravi očinjaci, jel da? Ma ne, to je nemoguće. Treba mi čekić. Nešto neće. Možda motorna testera. Koji lepak bre koristiš? Glupi čovek, ja sam pravi Drakula. Što si bacio pismo? Ajoj. O ne, šta to tako sjaj tamo? Je li to sunce? O ne, sklonite ga. Sakriću se u kući. Tačno. Unutra nisam ništa sredio. Sad ću popraviti to. Prvo treba farbati zidove u crvenu boju. To mi je omiljena boja. Kako lepo. A sad ću staviti na pod crveni tepih. Da. A na prozor ću okačiti crvene zavese. I obavezno sliku. Na njoj je nacrtan moj pradeda. Okačit ću ogledalo da bih mogao da se gledam u njega. Dole će biti polica sa češljom. Usput treba se očešljati. Da, tako je. Ovo mi je omiljena igračka iz detinjstva. Tako sam se umorio, treba odspavati. Jel spava? Dete, poljubi moja uspavana lepotica. Nikome ne voli. Jadna ja, nikome ne trebam. Šta se desilo? Tačno. Mogu razmazati bale po zidu. Imaju odličnu zelenu boju. Ispalo lepo. A šta je to? Zemlja? Tačno. Treba je staviti na pod da bi mi bilo udobno spavati. Super. A sad mi treba sto i televizor. Tu će biti stolica. A pored log. Da, tako je. Na njega ću staviti moje omiljene slatkiše, oči i mozak. A još ću okačiti sliku Drakule. Tako je lepo ovdje. A pored ću okačiti svoju sliku. Sada imamo zajedničku sliku. Da vidimo šta imam u kanti. Burger i jabuka. Tu je jackpot. Moram se odmoriti. Zombi se sviđa. A šta ja da radim? Tačno. Za početak treba sve obojiti u crnu boju. Koristit ću boju spreju. Tako će biti brže. Savršeno. A na pod ću staviti tepih. Na zid ću okačiti neonske trake. A preko ću staviti vunu i obojiti je u crnu boju. Odlično. Sada imam osvetljenje. Svaka mi čast. Znam da je to prelepo. Tu će biti ormarić sa mojim knjigama. A na zid ću okačiti male kosture. Okačit ću sliku stvari.
A u ćoše ću staviti još par detalja. I neću zaboraviti na svoju pisaću mašinu. Moram završiti svoj roman. I ne ometajte me. Moram završiti sve na vreme. Marš odavde. Dođite u posetu, zapratite naš kanal ili ću popiti vašu krv. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše. A Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. Šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. Mogu da uradim ovako. Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislilo Wednesday. Za početak ću uzeti puckitele bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiseliji bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? To je zmija? Skloni je. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako. Odozgo. Odlično. Završila sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svoju zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kakva lepa roza boja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. To je bilo zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak.
Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću medu unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. A dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, a moram da te istopim. Izvini. Gotovo. Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A meda kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava. Ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenu. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? Okay. To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se i Enid svidelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. Baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću na drugi sprat, tako je? Prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? Gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jao, moje oko. Šta se desilo, Wednesday? A ne, kakav užas. Je li to tvoj oko? Skloni to. Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala. To je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukrasi me plaše. A šta ja da radim? Tačno. Imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. Prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. Tačno. Pozvaću svog druga. Zdravo. Donesi mi slatkiše. Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. U tom slučaju treba mi... Šta da izaberem? Tačno. Uzet ću ovo. Hvala. Evo ti. Vidimo se. Ćao. Super. Sad imam žute konfete. A mogu ih sipati na svoju tortu. Super. To je baš ono što mi je trebalo. Prelepo. Da. Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte. Ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja fil unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno,
Počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacum u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam se o sloj šarenim mrvicama. O, da, ispalo ekstra. Wow, to je baš zanimljivo, super. A šta će biti dalje? Enid, šta će ti kaciga? Oho, nevjerovatno. To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool! Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu mjesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala ljudi! Baš ste mi pomogli. Sve spremno. Eto. O, imam još poki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. O, preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O, da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O, da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super. Hajde sad da probamo. Baš sam gladna. Wednesday, jesi spremna? Super. Počinjemo sa prvim slojem. Wow, to je prelepo. Divno, jako mi se sviđa. O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon. Gledajte, prelep je. Wow, sad je sve oko mene šareno. Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja. Mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica puckedavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je posljednji komad. Ups, devojke, kako ste? Oh my! Pitam se šta je ovdje? Hoćemo da vidimo? Da, cool, imam slatkiš. Fuj, šta je to? Oh, užas, moram da idem. Pa ne, sedi ovdje. Zašto mi sve ovo? Neću to da jedem. To nije loše. Ova buba u lizalice je baš ukusna. Poješću sve. A ja sam dobila žvaku. Volim žvaku. O da, moja omiljena boja. Da vidimo koliko je dugačka. A kako je tvoja lizalica? Jao, izgleda da sam progutala bubu. O ne. Kakav užas. Oduševljena sam, jao. Njam, njam. Fuj, odvratno. O ne,
Ne želim da te ometam, ali... Odakle tu? Skloni se od moje žvake. Kakav užas. Gde? Ne vidim je. Jedva sam se otarasila nje. Mogu li da budem prva? Naravno. Juhu! Šta je to? Moram probati. Izgleda dobro. Jao, a ukus je još bolji. A ti nemaš toga? O, imam još nešto. Da vidimo. Šta je to? Zanimljivo. Joj, odvratno. To uopšte nije lepo. Uzet ću slatkiše, stavit ću ih ovako. Da, ovo ću rado pojesti. Ne, zaboravila si. U redu, daj ovamo. Nacrtat ću tužni smajlić. Tako je. Jao, kiselo. Tako si smešna. A šta je kod tebe? Otvori. Naravno. O, blago meni. Ovo ću rado pojesti. Šta je to? Ne, to je moja, skloni se. Mnogo volim ove bombone. O, kakav lep konopac. I ukusan je. Oduševljena sam. Smislila sam nešto. Sad ću joj pokvariti ukus. Ovako. To je mnogo dobro. I jao, kakav je to ukus? Jesi to ti? O čemu pričaš? Ja? Ili ja? Molim te. U redu. Wow, kakva lepota. Mnogo mi se sviđa. Tako su smešne. I ukusne. Cool. A sad ću popiti taj sirup. O da, božanstveno. Hej, a kad ću već ja? Čekaj, ostalo mi još jedno oko. Kako slatko. A sada jel? Sad možeš da počneš, hajde. Super, šta je tu? Kavijar? Je li to stvarno kavijar? Moram da probam. Neobičan ukus, ali mi se sviđa. Da, tako će mi biti zgodnije. Jao, zagrsnula sam se. Ne mogu da dišem. Pomozi mi. Još. Dobro sam. Da, tako je. Sad je sve u redu. Hvala ti. Hajde zajedno. 3, 2. Oho, šta je to? Ovo je lizalica. Sad ću je pojesti. Kakav bogat ukus. A sad ću je umočiti u prah, tako će biti još ukusnije. Jao, malo kiselo. Šta je? Hoćeš i ti? Naravno. Ne može, otvori svoj poklopac. Jao, divno. To je ukusna igračka. Slatka je. Hej, zaboravila si. Daj ovamo. Skinut ću poklopac. Kakav lep džem. Sigurno je mnogo ukusan. O, da. Kiselo, ali ukusno. Daj meni malo. Okej, ali i ti meni svoj slatkiš. Dobro. Umočit ću bombonu. O, kako lepo. A sad ti sipaj na moju lizalicu džem. Wow, tako je još ukusnije. Mogu li ja? Hajde. Opa, ovo je moje omiljeno piće. Obožavam ga. Ja, to je bilo ukusno. Znaš šta ću da uradim? Šta? Uzet ću ovu čašu, ukusnu čašu, i sipat ću sok u nju. Tako će sok postati još lepši. Daj meni da probam. Ne, imaš svoju hranu. Da vidim. Wow, slatkiš i jestiva čaša. Otvaram. Sipam. Ali nešto nedostaje. Znam. Hej, nemoj tako. Jao, nije uspelo. Ma šalim se, izvoli. Wow, jedva čekam da probam. O, hoću ja to. Daj meni malo. Naravno, izvoli. Živeli. O, da, sjajno. A sada čaša. Tako je ukusna. Poješću svu. O, da, super. Jesi li već pojela? Onda sad ja.
Jesi li spremna? You ready? Spremna. Idemo. Wow. Oho, kako zanimljivo. To je nešto ukusno. Brani se. Prihvatam. Kija, kija, kija. Baš zabavno. A sad ću otvoriti i probati. O, to je baš ukusno. Pogledaj. Divno. Baš nam se posrećilo. A šta je ovo? Ne znam. Moram da probam. Smislila sam. Sipat ću jel ovdje. Tako je, što više. A sad ću saviti to i... veoma ukusno. Hoću ja tako? Ali ja imam svoju metodu. Tako je, još jedna liska i gel izgleda veoma ukusno. Sad ću motati i slatki sendvič je gotov. O da, baš je lep. Poješću sve. Tako si smešna. O da, bilo je super. Smislila sam nešto? Mari? Da. A vidiš šta sam smislila? Ovako. Hajde da igramo X-Ox. O, hajde. Moj kružić. Ja ovdje. Posljednji X. Da, tako je. Pobedila sam. Kako? To nije fair.